jedno pivo. Zdravo. Bogati. Gdje idete, momci? Šora nam se. Ako vam se šora, imate ovdje večer. Nego, za koga navijate, momci? Recite. Za koga navijate? Govori. Nemoj da nam pretiš. Reci mu. Navijamo za Vojvodinu. Ako navijate za Vojvodinu, onda pevajte himnu Vojvodine. Ali ja ne znam da pevam. U Vojvodini ima jedan grad i on se zove Novi Sad. Ja ga volim i ja ne znam mi pobedit ćemo sve. Vojvodina pobediti mi. Pobedit ćemo sve. Uhu, je. Pobedit ćemo. Prilično dobro. A sad pivo. Aaaaaa!